Gost informativne emisije danas je gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić. U ponedeljak je u više mesta u Srbiji održan protestni skup protiv Rio Tinta. Pored Aranđelovca, Šapca, Barajeva i Ljiga, protest je održan i na Trgu srpskih ratnika u Kraljevu. Gradonačelniče, za početak dobrodošli i eto, želimo i vaš komentar na ovu temu. Bolje vas našao. Kao što znate, sinoć se u Kraljevu dogodio politički skup. Politički, jer su u prvim redovima bili odbornici opozicionih političkih grupa u Kraljevu. Oni su nedeljama i mesecima unazad lagali Kraljevčane da će na Kotleniku da se kopa litijum, pa kamo sreće, ljudi moji, da hoće. Pa kad bismo pronašli litijum na našem Kotleniku, pa znate li koliko ljudi bi uposlili da rade u rudnicima, napravili fabriku za proizvodnju baterija u Kraljevu, možda i fabriku za proizvodnju električnih automobila, Kraljevčani bi imali plate od 1.500 ili 2.000 evra, naš budžet bi rastao iz dana u dan i umesto 6 milijardi koliko imamo danas, imali bismo 12, 13, 15 milijardi dinara. I onda bismo mogli da od naših para izgradimo bazen u Kraljevu, da rekonstruišemo pozorište, da izgradimo fiskulturne sale i u gimnaziji i na Beranovcu i u školi u Vitanovcu, da izgradimo vodovodnu i kanalizacionu mrežu do svakog sela u okolini Kraljeva, da asfaltiramo nove puteve, rekonstruišemo ulice u centru grada i Kraljevo bi procvetalo. Međutim, umesto toga, o čemu oni pričaju? Oni prikazuju neke fotomontaže po društvenim mrežama i ne govore o pozitivnim stranama, već pokušavaju da ispričaju da litijum donosi samo negativno i kad nekom kažete, vi ćete da se razbolite, vaše dete neće da ima zdravu vodu, nećete moći da uberete ni krušku, ni jabuku, ni šljivu, ni da zasadite ni pasulj, ni krastavac, ni cveku, ni paradajz. Deca će vam biti bolesna. A šta očekujete da će neko da kaže? Ako je tako, me i ne treba ni visoka plata, ni standard, samo da ja i moja deca i moja porodica da budemo živi i zdravi. Ljudi, ne može tako da se priča. Pa ne može neki Matović, Voštinić ili onaj narkoman Savić da govore o litijumu i o štetnim posledicama eksploatacije litijuma. Valjda misle mogu kupe još jednu diplomu pa se razumeju i u to. Shvatite, to su stvari oko kojih treba da postoji debata u društvu. I o tome treba da govore obrazovani ljudi, profesori univerziteta, doktori nauka, ljudi koji rade na institutima, koji su najškolovaniji i najpozvaniji da pričaju o tim temama. Da nam kažu šta dobijam i kako se danas eksploatiše litijum. Eksploatacija litijuma danas se radi u skladu sa najsavremenijim ekološkim standardima, poštujući sve procedure, tako da brinete o zdravlju svakog čoveka, o biljnom i životinskom svetu. Pa zar mislite da bi neko rizikovao živote tolikih ljudi? Ako tako verujete tim ljudima, koji nonšalantno mogu da pričaju jednog dana o budžetu, drugi dan o litijumu, pa možda oni sutra kupe i diplomu medicinskog fakulteta, pa kad im toliko verujete, dozvolite im da operišu vas ili vaše dete. Ljudi, stanite. Kada pričamo o ovakvim stvarima, treba da razmišljamo, da racionalno sagledavamo stvari. Nema mesta strahu. Treba slušati ljude koji o tome nešto znaju, ljude koji su obrazovani, ljude koji su školovani, ljude koji su ceo svoj životni i radni vek posvetili tim istraživanjima. Da nam oni kažu šta su dobre, a šta su loše stvari. Ja kao čovek i kao gradonačelnik bio bi srećen kad bi te litijum našli u Kraljevu. Pa to je nafta 21. veka. To znači prosperitet, razvoj, nove puteve, nove mostove, nove fabrike, veće plate, bolji život za sve nas. A oni šta rade? Oni plaše narod.
da bi šta, učarili neki politički poen. Ali plaše se oni druge stvari. Oni znaju da u situaciji kada pronađemo litiju, mi ćemo imati ogroman rast bruto društvenog proizvoda i Srbija će nastaviti da se razvija neuporedivo brže nego do sada. Dakle, mi smo napravili ogroman pomak u odnosu na njihove pljačkaške privatizacije i na ono zlo koje smo imali posle 2000. godine. Počeli smo da gradimo puteve, da otvaramo fabrike, da razvijamo državu. A zamislite sada, kada dobijemo toliko novca i od rudne rente, i od otvaranja novih fabrika baterije, i od proizvodnje električnih automobila, pa država će da krene da se razvija neslućenom brzinom. I šta će onda biti sa njima? Pa ugasit će se i poslednja nada da ikad mogu da dođu na vlast. E toga se oni plaše. Zbog toga kažu ne litijum. Ne litijum. A na šta mi pozivamo? Na raspravu, na razgovor, na diskusiju, na dijalog. Da razgovaramo sa ljudima koji o tome znaju mnogo. Da sučelimo mišljenja. Da vidimo šta je dobro, a šta je loše. Ali neće o tome da pričaju ljudi koji jedino legalno imaju završenu osnovnu školu. Nego treba stručnjaci da govore o tome, da nam oni kažu šta je dobro, a šta je loše. Pa na osnovu toga da svi zajedno i u ovom gradu i ovoj državi donesemo odluke. Jer to je najbolji način da se donose odluke u ovom društvu kroz demokratsku proceduru, kroz razgovor, a ne tako što ćete da izađete na trg i da pričate. Da pričate. U redu, ovo je demokratska zemlja, slobodna zemlja. Neka vas okupi 100, 200, 300, može vas okupi koliko god. Hoćete da slobodno iznesete svoje mišljenje, ali odluke se neće donositi na ulici. Koja je to vaša poruka za Kraljevčane sada? Da naravno slušaju one ljude koji su stručni i za koji stoji nauka, znanje i obrazovanje. Ne ljude koji su se juče okupili da protestuju oko jedne stvari, prošli put su se okupili da se žale na građane zato što nisu glasali za njih, jel' tako? Izašli su i rekli, protestujemo protiv rezultata izbora. Što su protestovali ispred opštine, meni nije jasno. Građani vas ljudi nisu hteli. Kandidovali ste svoju politiku, rekli ste, šta nudite? Narod nije glasao za vas. I vi se sada žalite zato što narod nije glasao za vas. Imaćete priliku za 4 godine. A do tada budite vredni, radni, obilazite ljude, obiđite svako selo i svaki zaseok u svakom selu, tamo predstavite svoj program, svoje ideje, recite ko su ljudi koji će to da realizuju, pa narod možda bude glasao za vas. Tad ste štajkali zbog toga, danas zbog litijuma, zbog apoteka, na jesen ćete verovatno da štrajkujete zato što niste spremili zimnicu ili drva, verovatno će da to da vam bude kriva vlast, što niste hteli ništa da radite ili što ste vreme proveli protestujući, a ne radeći nešto za sebe i svoju porodicu. Pa onda kada pade sneg, onda ćete da protestujete što je sneg prevelik, ili ako ne bude snega, onda ćete da protestujete zbog toga što nema snega. E kome ćete da to se žalite, ja ne znam, ali vi ćete uvek naći način da protestujete, jer se valjda pozanimaju neki profesionalni demonstranti. I usput ćete, naravno, želeći da napredujete, možda završiti i neku školicu na brzinu, ili ćete da nastavite da sarađujete sa ljudima kriminalne prošlosti u želji da tako postanete vlast u Kraljevu. Nećete uspjeti ni jedno ni drugo. Biraju odgovorne ljude, ljude koji se bore, koji se trude, koji brinu o svakom čoveku ove zemlje, a ne oni koji lažu, koji iz dana u dan, iznoseći neistine, misle da mogu da pridobiju glasačko telo. Ne možete. To vreme je prošlo. Narod će naravno da donese odluku o svakom pitanju koji je bitno za razvoj grada, za razvoj države, ali odluku treba da donesemo svi zajedno onog trenutka kada kroz raspravu, kroz debatu, budemo sagledali pozitivne i negativne strane bilo koje odluke i nakon toga odgovorna vlast, a mi smo odgovorni ljudi, donećemo onu odluku koja je u interesu isključivo građana, a ne stranaca i ne onih ljudi koji bi na ulici da dobiju priliku da vladaju. Mirjana, to na samom kraju ostaje samo da vam se zahvalim na ovom gostovanju.
Hvala vama. Hvala što.